Posle tri godine pauze, u Domu kulture u Vojki osnovna škola Milan Hadžić svečano je obeležila svoj dan. Dugo očekivanom događaju prisustvovalo je preko 100 ljudi koji su uživali u bogato pripremljenom programu za svačiji ukus. Proslava je bila posvećena našim velikim piscima i pesnicima, pa je zato moto priredbe glasio "U društvu pesme i priče". Dodeljivane su i nagrade đacima koji su ostvarili značajne uspehe na takmičenjima, kao i nastavnicima koji su dali doprinos školi. Nikola Vujnović sa svojom drugaricom imao je čast da vodi program i bio je zadužen za dobro raspoloženje u sali. Za naš dan škole pripremili smo veoma bogat program koji sačinjava na osnovu recitacija, muzika, nešto atraktivno što će da nam ulepša dan, sigurno ovaj, i sigurno će biti pamćen. Prisutna je na početku pozdravila direktorka škole Slavica Stošić, istakavši da ova svečanost mnogo znači i đacima i zaposlenima u školi, jer su se svi zajedno sa porodicama okupili posle toliko vremena i zasijali na sceni. Spremali su se jednu tri nedelje, ne tako dugo, ali su vredno i marljivo radili. Nije im potrebno puno, zato što oni vole taj rad i vole predstavljanje, vole scenu, vole učestvovanje. I meni je drago da mi možemo ponovo svi zajedno da se okupimo i da predstavimo ono što smo uradili ove prethodne godine. Ne možemo da ne pomenemo i baku Ivanku Čobanović, koja je bila đak ove škole pre više od 80 godina i sa lakoćom izrecitovala stihove kojih se seća još iz njenih đačkih dana. I pevati u meni, lepo pesme još, ni u samoj igri nisam dečak loš.